vaše dovodili ste stalno, svaki dan, evo do danas danji, dolaze ekstrada, ekstrada, bre, ko sve ne. Skiču, dreču, kmeču, leleču, skaču, uliču, njaču, kokodaču, razvolinci se smaču. Na to i svetara veštačka, veštački cik sinsajzera. Eto, to je ta muzika i to je to što ste vidimo ste. Kakvu kulturu, bre. I to stoji i to ide dalje. Ne može, mora se zaustaviti to i ja hoću to da zaustavim. I mora se to zaustaviti i mora se okrenuti pameti. Ovde sam uradio veoma lepo, vidite na ovoj slici, šemu šaljivog, ali veoma istinitog načina kako je Srbin razvio svoju nenormalnu agresivnost. I to je strašno lepo urađeno. Gore se pita, niko nema što Srbin imade. A ja pitam, a šta je to što Srbin imade, srpski agresivni gade? Ovde 10-15 njih, vidite kako sa flašama i cigarama u ustima trče, biju, prete. A dole vidite predsednika skupštine tadašnjeg, Natašu Mičić, koja kaže, čudi se što su u parlamentu imunitetom zaštićeni ljudi koji bi zbog svog ponašanja iz kafane bili izbačeni. Nisam znala da je primitivizam toliko prisutan dok nisam ušla u parlament. Parlament nije ništa drugo nego rengenski snimak naše Srbije. I tako je taj naš parlament i danas danji ostao. Od čega je? Znači razvijao je svoju, pa ovde unutra su izrazi za nekoga udariti. 110 izraza Srbine, 110 izraza. Udario, palio, raspalio, pljesnuo, tresnuo, sastavio, fljesnuo, fljasnuo, boknuo, skrko, odalamio, zapalio, prilegao, krnuo, smatio, svitlo, dernuo, munuo. Do 110 Srbine, 110 izraza sam jasno još ima. Tako si nebeski Srbine razvijaju tvoju agresivnost kletu, to stvarno nema ni jedna nacija na svetu. Ne ljuti se, bre, što ti to kaza, prebroj koliko imaš za nežnost izraza. Ja na moju bruku i svih nas Srba znam samo par izraza za nežnost. Poljubiti, pomaziti, razmaziti, pomilovati. To je kuku mene nebeski Srbine, bre. Ako znaš više od mene, javi se Srbine nebeski, bre. Da ne stidim se za mene i za nas sve iz nebeske Srbije. Vidite, ovde dole u uglu Natašu Mičić, ako sedi gore, vidite Danu. A piše krdo ubica, bija krdo ubica, Ibarska magistrala. A od ozgo vidite, to su sve moje slike koje sam ja napravio. Sa cigarama, sa flašama, podim, majku izdajničku pičku. Mi smo elita srpskih nebeskih tića. Premlati sjebi svakog pametnjakovića. Bre. On meni da zabrani da pijem i pušim, majke mu ga zbuši. Sve što je na pametnoj stazi da se premlati i unakazi. I tako godinama Srbine, bre. A dole moj aktivni praktičar Milan Milovanović, humanizacija Evrope, poslaniče Učo i Pope. Ovo su samo isečci onoga što sam ja napisao o dogodovštinama, o jadnoj dijaspori i pljački nad njoj i samo pljački koje je do sada činila. Pa sam preduzeo pre 6 godina jednu veoma, veoma lepu akciju sa moje strane, ali nikakim plodom nije urodila. Tražio sam, već za vreme Đinđićeve prve demokratske vladavine, tražio sam da se održava, da se dijaspora konsoliduje i da se dijaspori da pravo mesto. Tražio sam da dijaspora se sastaje jednom godišnje u Beogradu, veliki sabor dijaspore da se održi, sabor dijaspore od 21. januara do 5. od 21. decembra do 5. januara sledeće godine, da se održava veliki sabor, da sva dijaspora, sva pamet dijaspore da se skupi i da govori na svim programima televizija, svim beogradskim programima, ne da se skupi jedan dan pa govori u nekom ćošku, na svim programima televizije, da se organizuju dočeci, da se oblepe plakatama ceo Beograd, kao što je pred izbore, da dolazi dijaspora i njena pamet i samo oni da diskutuju na svim tribinama, u hali Pionir,
u Sava centru, u Domu sindikata, sve da se zaposednu i da dijaspora diskutuje, dijaspora predloge da daje, da se poberu sva zdrava pamet i svo iskustvo pametne dijaspore i da ona govori. Da se zacrta osnivanje banke dijaspore, da se konzularci zamene, da konzularni predstavnici, glavni konzularni predstavnici budu dijasporci. Glavni konzul da budu dijasporci u svim zemljama zapada ovde. Da se, i to sam pismeno tražio, i da se u opštinama održavaju, u isto vreme da se u svim opštinama održavaju sabori dijaspore i da se napravi jedan veliki spektakl, da se vrati dijaspori što je pokradeno i njeno neuvažavanje godinama. I sada nemamo ni jednog predstavnika u parlament, ni jednog jedinog predstavnika nemamo. Imamo ministarstva, ali oni mala vajda i oni ne znaju se snađu i ne mogu ništa da urade. Znači, dijaspora od 22. je veoma jasno, zahtev sam slao Đinđiću, vlada nije imala ministarstvo, onda sam drugom, i to insistiram na tome, od 22. decembra do 5. januara, u celom Beogradu, cela dijaspora da govori, svi drugi da sede u klupama i da gledaju, jedino dijaspora da govori, da peva, da amaterska muzika, niko ne sme od ekstrade do učestvuje tamo, sve amaterska muzika i pevači, dueti i horovi i sve da bude iz inostranstva. Znači, hoćemo uvažavanje, da nam se vrati pokradeno. I to zahtevam i dalje ovaj, na tome ostajem i sledeće ministarstvo, ovom sad što je izabrano, predložit ću i tražim da se to, i tražim da govorim na svim programima, da govorim, zastupat ću samodno, da bude najmanje jedna trećina zastupljenih dijasporaca sa samog dna, na najtežim poslovima, jer trećina je u svetu. Ne samo doktori nauka, ne samo ekstradne, ne samo glumci, ne samo ti doktori što prave balove po Stuttgartu svake godine, vampirišu. Nijedan jedini nije kazao ni jednu reč o propalim domovima zdravlja u nakaženim u Srbiji. I to, ništa nije dao predloge kako se to radi u Nemačkoj, kako je to. Ništa, nego se dupetali po morima i po balovima, i dovodili da čuliju da zaposle u zapad. Znači, jasno i glasno, još jedno, zahteva od ministarstva za dijasporu i ministarstva za inostrane poslove da se organizuje odmah, da se počne, sad je avgust, znači od avgusta da se odmah počne sa plakatiranjem, sa izveštavanjem. Veliki sabor bije dijaspore u Beogradu, u Sava centru, u Pioniru, u Domu sindikata, u svim većim, da se organizuje i da se to ustanovi jednom godišnje, od 22. Pošto to je jedino mogući termin koji, zato što tada sve zemlje zapada imaju božićne praznike i odmore, jedino tad se može, niko ne ide na odmore i jedno se tad može održati. Da se održi veliki sabor dijaspore, da svi sede, svi, da se pozovu svi ambasadori, svi koji su bili sa imenom i prezimom, da sede u klupama, da odgovaraju na naša pitanja i da nam kažu zašto ništa nisu doneli pametno i svi ministri, svi da sede u klupama, niko ne, na tribini, samo da budu dijasporci. Dijasporci, zdrava pamet, životno iskustvo i aktivno menjanje, znači, dijaspore kao veoma važnog faktora, koji se mora dati uvažavanje. Od 22. decembra do 5. januara svaki dan u Beogradu da bude promocija, da bude oblepljen ceo Beograd plahatama i da ceo Beograd i cela Srbija čeka dijasporu i da joj se izvine zašto do sada nije bila uvažena i da sama da se pokaje, sve sami da se pokaju zašto su mlatili ono što nisu trebali da mlate i zašto su sami sebe izrabljivali i ništa pametno iz zapada nisu doneli. Pre sankcija, a i po sankcijama. Vidite ovde sam veoma lepo formulisao na ovoj desnoj strani. Dosta je pljačke grbave dijaspore iz sveta i Nemačke. Kakva narod, kakva vlast, taka Srbija i Crna Gora, kakva vlast, taka i
Kakva vlast, taka dijaspora još malo gora. U kojoj zemlji idioti i pljačkaroši košta pasto 200 evra Srbine? Po evropskom standardu pasto treba da košta 5 evra bez Srbine. Evo dao sam im sve tamo. Miloš Minić, Živanović, Živadin Jovanović, Vuk i Svilanović. Znači svi koji su bili, njima se obraćam. Ne može demokrate Srbine bre demokratija da se nastavlja pljačku, nego se mora prilagoditi zakonima i pravilima koji vladaju u Evropu i Nemačku. Pa zato stavljam. I pored svega ovoga što sam kazao, kažem jedno veliko, neću. Neću tražiti lažnu sreću, ja poslednji Mohikanac, izgubljeni Jugostranac. Ovde neuroza, nervoza i težak rad ne uvažavate i ne poštuje svaki nemački gad. Tamo u domovi niko nas ne želi rado, izgubili smo svoju kuću i svoje stado. A našli smo bolest, patnju i tugu, ne trebamo više ni švabiju ni jugu. Ne trebamo ništa, a hoćemo svašta, fali nam osjećaj nežnosti i mašta. Šta će nam kuća od vas, brata, kad nemamo prijatelja, sestre i brata? Imamo ih, ali nisu naši. Jugos nas ucenjuje, a Nemac plaši. Nemci su gori, Jugos su bolji, nijedni s pravom nisu nam po volji. Nemci su bolji, Jugos su gori, što nas večno u duši mori. Mi ovde nemamo života sla, zato nam je kriva jugolopovska vlast. Što pojedoste, što pokradoste, što nam u miru živeti ne nadoste. Ko nas otera, ko nas proda, ovde nam ne prija ni hleb ni voda. Tamo mi sunce lepše sija, tamo mi voda bolje prija. Tamo su mi dragi svi pošteni ljudi, gde mogu biti hladne majčine grudi. Ovde su nam hladne maćehine grudi, a ona nam više mleka nudi. I nek nikog pametno u jugi ne čudi, što kod maćehe švaske za hleb kleče najbolji ljudi. Najbolji kleče, a najgori jugu čereče. Jer od vlasti nema ništa preče. Bat će klicu zavade u nas, borit se za podlu i nepravednu vlast. Naši komunisti, evropski kapitalisti, svi su prevaranti, svi su isti, skoro isti. Kakva demokratija, Evropa i NATO, sve je to prevara, šljam i brato. Sve je to prevara i laž čista, otimanje i grabež, super egoista. Razmišljam danju, noću, jutru, veče. Šta mi je potrebnije, šta mi je preče, nešto me po grudima para i seče. Kuda da idem, kuda da krenem, svud je idiotizam gde god se okrenem. Idem na Greland, idem na Zeland, idem u Gruziju, idem u Tunguziju, idem u Ameriku, Australiju, Kanadu, da tražim novu sreću i novu nadu. Ne, ne i ne, nigde da idem neću, neću da tražim lažnu sreću. Krenut ću tamo da njima zapalim sveću, krenut ću u jugu, u Srbiju za pravdu da se borim ili da je uništim ili bolju da stvorim. Grabit ću rogulje, vile i budak, postaću čovek ili možda luda. I znam dobro da neću, neću i neću u tuđem svetu tražiti sreću. Znam su da me čeka nesreća nova i crna rupa od devet ašova. Onda idem tamo da ležim, gde mi je zakopan otac, majka i deda, bar nek me Bog kao tuđinca sa prekorom ne gleda. Evo malo za kraj, Srbine, znaj, poslaniče i konzularcu, kako je u Nemačkoj uređeno sve i pokazano i obeleženo. U Švabiji je sve uredno i obeleženo, srpski čoveče i ženo, vidiš tune, eno. A u Srbiji moja obrazo agresivna rano, sve je neuredno, razbacano, razbucano, otrcano i da izvineš razjebano, ne bilo ti rečeno ženo. Pošto u srpskim svim parlamentima do sada kuku jada, nije bilo ni uspeha, ni rada, pameti nema, a svi gluposti ima. Poklanjam Srbiju i japanskim stručnjacima na upravljanje da srede stanje i počiste svo srpsko agresivo uobrazo sranje. Srbine, evo uradljevo. Srbine, bre, na glavnoj rasnici za kop termoelektranu, evo uradljevo. Nema znaka, ljubite tvoja baka. A koliko imaš saobraćani inženjera, tehničara, đaka i šešenjaka, bre. Dobio si stan ti volu zato samo što ide u školu. Evo adrese, bako, deko, bato ili seko, ja nisam niko i nisam neko, ja sam sličan tebi i ovome što sam rekao. Javi se učo, poslaniče pope, iz ove Evrope, poslušat ću i poslanika, i učitelja, i popa, razumnog. Da nam bude humana Evropa. Ja sam čovjek koji je radio u 5 zemalja. Ja sam čovjek koji je radio u 30 firmi. Čovjek koji je radio u 100 brigada. Čovjek koji je radio na samom dnu gdje je najteže, neceljeno, neplaćeno.
Čovjek koji nikada nije prodao svoju čast ni komunističkom ni kapitalističkom materijalnom idiotizmu. Čovjek koji se borio protiv svake nepravde, svuda protiv komunisto, kapitalisto, materijalno bezdušnih luda. Zbog toga ucenjen i odbačen i 3 puta iz firme sa policijom izbačen. Čovjek koji je aktivno, praktično bori za aktivnu humanizaciju Srbije, Nemačke, Češke, Evrope. Javi se zdravo razumni seljače, radniče, poslaniče, učo i pope, naučniče iz Evrope. Moto: zdrav razum protiv mašinerije zaglupljivanja, izravljivanja i drugih nečovečnih evrosranja. Za Srbiju, u vozu, u Neustadtu, mesto gde stanujem. Pogledajte lepotu tih malih vozova, tako fino gledaju, kako se čisti, kako je sve uredno. Sve živo je uredno, pogledajte lepotu od voza. Tišina, mir. Polazi tačno u sekund. Tačno u sekund polazi. Kad si pošao Srbine sa vozom, tačno u sekund. Nikad. Kad si dijasporče. Rekao koliko je to jače lokomotive. Zašto mi volaš? Pogledaj ovu vrednu. Pogledaj ovu lepotu. Urednosti. Evo ga automat. Tu je uzimanje karte. Niko ne može da kaže, ne može da uzme kartu. Tu je automat jedan. Automat drugi je ispred ulaza u grade u Zelenjsku stanicu. Niko ne može da promaši. Tačno u jedan penik ti vraća. Ako je pokvaren, odmah se telefonira. I odmah urednost, odnu. 50 godina dijaspore, mlatiš po Evropi i nikad nisi nikome napisao ni jedan dopis. Čim si došao, trebao si da pišeš pisma svima, predsednicima opština, ludacima, idiotima, da se uvede red, redre, urezivo si se. Svoju majku, zapadnjačku. Nego si mogao za 200 evra, za 100 evra da dobiješ, da zaposliš, da... Gledao si nered. Dolazio si sa 2000 maraka u džepu. Kazao, dobro, u Srbiji, 7 dana si spucko ti 2000 maraka. Ne znam nešto si pravi, vidiš tu vrednost, tu lepot voza. Koliko puta sam se vozio, koliko puta se vozila, koliko puta u neredu, koliko puta si dala po 20 evra da
dobiješ mesto u štavaćim kolima, koliko puta u štropovi go. Vidiš taj voz, vidiš tu lepotu i tako je u celo Evropi. Vidiš ti tu lepotu, red, koliko je ovakav voz ide i od Remanca na Beograd, sve autobusne lastine za mene. Koliko je moglo vrčer, da li ste pojeli ste to. Napravili ste neko. Jelu i nepolednu lastu. Napravili ste sve što ne treba. Niko vas nije opomenuo od ovih dijasporaca. Pali su prasice. Pravili su gozbe, dali su vas, ulizivali se kod ovih idiota, kod ovo što je pljačkalo, što je bilo poslato, 8, 12 konzulata samo u Nemačkoj bilo. Niko ništa pametno za 50 godina nije doneo. Srbine dijasporče, nikakav red, ništa, samo nered je donosili. Šta? Šta ste doneli? Bili ste otvorena zemlja, bili ste otvoreni. Mogli ste sve da pobedite pre nego što je počelo bilo kakva Evropa i bilo kakve sankcije. Niste. Sehr geehrte Reisende, wir begrüßen Sie in unseren Zügen und wünschen Ihnen eine angenehme Fahrt. Obaveštenja, vidite, svaka stanica ima, se obaveštava, automatski se sve sija, vidite ovo, sija tamo. Tačno sljedeće stanice i ćorav i zakat i nesposobno zna gde treba da izađe. Ako je ćorav, nije gluv, ako je gluv i ćorav, ima provodnik koji mu to, koji ga vodi. Red. Nächste Station, Krummhermsdorf, Bedarfshalt. Zum Aussteigen bitte die Haltewunschtaste betätigen. Sljedeća stanica je Krummhermsdorf. Krivo selo, Krivošija, Krivi vir, Redimir, vidite, svuda Redimir, to je milina živeti tako zimno. Gde u tebe Srbina mir, gde red, sve si pročeto, sve si pojao i pomagate ova izluđena dijaspora, pljeskati i branite od zapada. Evo me u vozu, evo me u lepoti od lepote, svi su uredni i svi su čisti i svi su, kod tebe su Srbine, Jugoslovenu, svi prljavi, svi zamazani, svi nikaki, tri konduktora imaš, ovdje ima jedno, sve je čisto. Prdljaju da bude zveckaju po džepovima, da će ti vrati, da li će da ti vrati kusur ili neće, i neće, bravo. Ko ga ne vrati, neka falje, ono ko traži da vrati je kukavica. Ovdje nima nikad faljera, ni kukavica, ima red, idiote. Diplomat, to diplomatski, koliko vas ima diplomiralo u celom zapadu, idioti on. Kad si seo da pričaš sa tvojim šefom, daj da uvedemo bre taj red, nikada. Ulizivo si se, dovodio si koji kakve nenormalštine, tvoje deču li odmaženu i njegovu. I svoga. On se nadupetate po zapadu, 50 godina ništa niste doneli, ništa niste doneli. Ruko, sramoto, nenormalština. Sve je neprikosnoveno. Čistoća blista. A ti, idiote, diplomato, izmislio si nenormalština 300. Gledajte ovo, ovo mora malo bliže. Vidite, ovo su četiri vrste otpada kojima moraš različiti otpada stavljati. Ko ovdje baci, a ti
je težak i divan. Četiri vrste, kod nas nema korpe u autobusu, nema nigde ništa. Paca se opušti, pljuje, psuje i kondukter, dva konduktera, jedan vozač. I puše, ti zdravne ruše, ali dozvoljeno je onim gde je zabranjeno se puši. Ima kojima je dozvoljeno. To sam bio jednom, do Mannheima sam potovo, koji su je bilo zabranjeno u autobusu, pušili su vozač i kondukter i njegova dva, tri pajtaša, za ostale bilo zabranjeno. Ej, bre, idiote. Ko to nije primetio dijasporaca, to nigde, nikada u životu nije da 50 godina doživeo. Pogledaj ovu lepotu od otpada. Četiri vrste imaju ljudi. Četiri vrste. Nächste Station, Bad Schandau. Dieser Zug endet dort. Fahrgäste bitte alle aussteigen. Ovo nešto vidite, lepotu od WC-a, vidite lepotu od WC-a, da je lepota i čistoća. Ovo veštava da je poslednja stanica, da moramo da izlazimo. Ajde, Milane Srbine, ne čekaj poslednji minut. O, pičko, imate na švatko, nisu rekli. Ako nisu tri puta ti rekli. Vidiš, Milane, i ti si idiota, kamo li ovim diplomatama od 12 konzulata. Vidite ovo lepotu od voza, vidite lepotu od ovo. I ako je samo 5 putnika bilo u njemu, oni to nađu. Rentabilnost nađu, lepota, krasota od voza. Svaki. Tako je moglo da bude od Obrenovca do Beograda. Stršili su idioti prugu, napravili strelu, lastu, krš, nered i tugu, koji su se vozio 15 godina. Evo vidite, i ove su zgrade ovde propale, ovo je istočna Nemačka, ali ipak trude se da sve moguće urade kako treba. Vidite to. Evo ga, on se okreće, ide dalje, vraća se za Pirnu. Ova lepota, čistoća od voza. A ti, idiote diplomato, roza, ti pijanduri, ide na sve ispraćaj i na sve dopraćaj i na sve deronjizme. Nisi promašio nijedan deronjizam dok je bio komunizam, a i sad u demokratiji ždereš i jedeš. Ništa pametno nećeš da doneseš u Srbiju. Ne možeš, a? Ne možeš, diplomato, kako ti možeš? Vidi lepotu od... Evo druge lepote od voza, gledaj ga, dolazi drugi. Lepota živa, isto čist, isto uredan, milina živa, mogo je da ide ovakvi, svi su mogli da idu od Obrenovca do Beograda, Pančeva, suda su mogli, požderašte, pojedošte, pokradoste, dijasporci vas pomagaše, Srbi i Crnogorci, samo dve godine da ne puše Srbija i Crna Gora. Samo dve godine da ne puše, da ne piju rakiještinu, da ne kockaju, bili bi svi vozovi ovakvi uredni. Svi garantujem životom. Otvarate kockarnice, otvarate ludnice, parlament odlučuje 7 dana o kockarnicama, a ne o vozovima ovakvim. Ovakvim vozovima, gledajte ovu lepotu. Pa kockaju i Nemci, a? Kockaju i njima treba zabraniti, a kamo li vama, idioti? I njima treba zabraniti. Pogledaj lepotu. Pogledaj čistoću, iako je poluprazan, ali oni to. Vidiš, idiote, vidiš, Danov Malče, koliko godina si proveo, nikada nijednu nisi napisao žalbu opštinaru, predsjedniku, nikada, nikada, dijasporče, zevo si da su svi isti, a? Svi su isti. I ono što usranom vozu, polomljenom, pokršenom daješ, 10 evra, 10 maraka da bi te primio iz pavača kola. Turaš mu u džep. Kako mene bedo, dijasporci. Kad smo već kod vozova, da vidimo još jednu lepotu koju su Nemci ostavili. Stari voz, parnjača.
Evo je, na dan proslave, na dan proslave Neustadta 650 godina. Evo, opravili se. Napravili su parnjaču i održavaju svake godine. Svake godine ovom parnjačom oni jedan dan u godini ili kad je neki veliki praznik voze svoje ljude turistički. To sve održavaju dobrovoljno. Dobrovoljno održavaju ljudi koji su radili na železnici. Zato treba rada, truda. Ništa nema dobrovoljno kod nas. Ništa dijasporče, ništa diplomato. Oni imaju dobrovoljnu vatrogasnu službu, imaju dobrovoljnu. Evo ga, kreće. Kreće i odlazi. To je ta parnjača. Te male parnjače su kod nas. Sve čisto, meda da lažnoć. Male kućice za čekanje, staklene, ostakle napravljene. Svuda su korpe za otpatke. Svuda po dve. Svaki drugi dan se to prazni, sve to uredno i čisto. To sam, i ja sam to radio. Čistio sam smeće, zašto da ne čisto? Kakva je sramota. A dana kada ne mogu da spavam, zbog ljubavi što mi stvaraš, Bog. Vidite, su nalepili, vidite ovdje na ove kućice, hartije, bele hartice su nalepili da ptice ne udare, da se neko ko slabo vidi ne udari glavom. Bilo je to isto. Sve je namješteno, sve je uređeno, sve je obeleženo. Sve je obeleženo kuku mene ženo. Srpska ženo, Srbine. Aljkavi sine. Vidiš, sve je to u Švabiji uređeno, namješteno i obeleženo kuku mene srpska aljkava ženo. Vidiš, i u šumi imaju red. Red institucija, red. Red u gradu, red u radu, red u poslu, red u svemu. Vidite, u šumi su napravili red. I u šumi, kako lepo red šumi, vidite, ovdje napravili su za ptice. Tabla, oglasna tabla za ptice. Što će im to za ptice? Eto, da znaš koje vrsta ima tu ptice u toj šumi. Ne kljune neka vrana u glavu. Vidite, fino, obeleženo za turiste, za... Koja vrsta ptice postoji ovdje, vidiš. Sve su lepo napisali. Tako, vidiš. Sve je potkresano moja na aljkava rana. Sve je udešeno, sve je namešteno. Ko je te branio, Srbine? Ko ti je branio pet decenija prljavštine i neuredništine? Svuda red. Svuda Srbine, dijasporče, Srbine i Crnogorče, svuda im je red. I kad uđu u šumu, red im je na umu. Svi zapadnjaci, u celoj Švabiji i u celoj zapadnoj Evropi. I ti mi nikako, dijasporče, da objasniš učitelju, poslaniku, predsjedniku i popi, šta je to dobro u Evropi. Vidite, red. I u šumi je red, rečeno uzgred. Vidite, lepu klupicu, vidite kako su napravili. Da su turisti,
šetaju. Evo i ja je mlatim tu sa mojim biciklom. Svako jutra, večera po lepim urednim šumama se odmara. A ti mlati Srbine, dijaspoče i Srbine, Crnogorče, ti mlati da su svi isti. Da su svi isti i u opštem neredu. U opštem neredu mlati i to u trulom zapadu, a svuda u rednost, svuda u institucijama, u fabrikama, u preduzećima, na odmoru, na šumi i na radu, svud red, a ti mlatiš Srbine, dijasporče, Srbine i Crnogorče, ti mlatiš o trulom zapadu si mlatio pred 4 decenije, kuku, mene bolje da te nije. Vidite ta klupica kako je urađena, kako je fino. Tu se odmore turisti, tu se odmore. Zašto ne more? Sve su oni to rade, uređenje ovih puteva, prilaza. Ljubitelji i prijatelji prirode rade volonterski. Gde imaš ti nekog volontera? Tebe tvoja luda glava i obrazija u kafanu i prazno brbljanje tera. Kojeg volontera? Šta imaš? Oni sve to rade, ljudi, dobrovoljno. Ili za mali novac neko se nađe za to. I uređuju, vidite, finu lepotu. Lepotu od prirode. Red, red, red. Red je u zapadu. U kakvom ti trulom zapadu mlatiš. U kakvom ti trulom zapadu mlatiš. I gledaš kad ćeš u Srbiju da se vratiš. Se vratiš, uzmeš 2000 evra i provedeš 7 dana i kažeš kuku, dobro ti je, lepo ti je u Srbiji. Da vodiš te izluđenjake i te da vodiš na večeru, da mlataraš, ne misleći šta je, ne poredeći i ne misleći šta je to tamo dobro i koliko je dobro i šta je i kako. Kad je trebalo to da se uvede, nego mlatiš, mlatiš. I nikako pameti zdravo je da se vratiš. Svakog jutra i večera idem kroz ovu lepo uređenu šumu i samo mi je red na umu, kad vidim svuda red, red, red. I dolazim ovde na ovaj izvor, izvor lepote, izvor koji daje besplatnu, čistu vodu. I tu natočim. I tu se odmorim. I tu mislim stalno o tom njenom redu. I o srpskom aljkavom neredu. Počev od najviše institucija do najmanjih. Vidite, ovaj izvor je uredio. Isto taj ferajn, ta udruženje ljubitelja i prijatelja prirode. Vidite kako je lepo korito napravljeno. I tu teče vodica, sve lepo ukusno nam je. Vidite tamo. Ta mala barica, lepo uređena. To je uzeo sad neki privatni, ali sam održava to fino, nikome ništa ovde. Ona plaćuje, tu se dolazi, uzima voda. Tu se umijem, osvežim, sedim, čitam nešto ili vidite, tu se fino osvežim, umijem.
gehen. Wurditzer. Vodice, vodice, daj mi mala vodice. Te lepe ručice. Natočim vodice iz Vorske. To nam je priroda i stvorite dali džaba. Daj mi mala vodice. Moraš da kupiš onu smrdljivu Coca-Colu koja te nisava. Vidiš šta ti je dao stvoritelj, šta ti je dao Bog. Ideš, dereš, piješ. Ono, to ne pripada ni prirodi, ni čoveku. Bez jednog feniga, ženo, vidiš, to je zdravlje. Zdravo stavlje. Pomoravlje ima zdravlje, a ti se zavukla u... A ti se zavukla u smrdljivu kafančinu. I to ne... Ne može da te osvesti, da kažeš čerci i sinu. Ne vidite u kafančinu, idete u prirodu. Vrati se Gospodu Bogu. Šta vam ja mogu? Takav je svet. Ali, vratit ćete se kad tad. Vratit ćete se opet. Vidite ovo lepo uređena šuma, što je svačija i ničija, državna, pravna, sve jedno. Ali vidiš, iako je ničija, opet je uređena i sređena. I vidite ova lepa tičija, i ona je uvažena i označena. Označeno, sve označeno, srpska aljkava ženo. Ej bre, vidite, imaju i klupe, usred šume klupe. A tebe, dijaspoče, bole za tim dupe, što nemaš ni jednoj šumi nikakve klupe. Oni tamo što nemaju. Ali treba da znaju. Da u zapadu, u tulom zapadu kojeg oni satanizovaše i kazaše da je, vidite, lepe klupe. A tebe, predsjedniče opštine, što ždereš, piješ, zatim ne bole dupe, da imaš ih lepe klupe. Ja. Gde god se pogleda na sve četiri strane, svud je red, vidite. Gde god se sedne, gde god se stane, svud je red na sve četiri strane. Evo i u šumi, pa samo šumi. Red svuda šumi, i u šumi, u Švabiji bre. A ti Srbine, demokratski sine i komunjarski sine, gledaš sa visine i to te ne brine. Srbine i Crnogorče, dijaspoče, što ništa pametno nisi doneo u Srbiju, ni su oni teli da prihvate, ni pameti da se vrate. Vidite ovu kućicu lepu, to su napravili bez para, bez volonteri, to su napravili volonteri i penzioneri, skoro za džabe ili džabe. A ti odmah tražiš 100 maraka, iako ništa ne radiš, ako lutaš, odaš po kafančinama, po premetačinama, po ispraćajima, po dopraćajima. Vidiš, napravili su tu divnu kućicu. Šumi da se odmore. Hoćete seoski turizam, jadan on turizam, seoski. Ste uništili sela.
uništili ste sela i da se dupetaju te malograđanšture koje su se dupetale godina po moru i odmoru, ništa živo korisno donele nisu. I sada još da se dupetaju po selima, da još samo staraca iskršenih. Još staraca iskršenih ima. Šta ćete sa seoskim turizmom, ko da ga primene? Kuku mene. Red i red i red. Red od svuda i red od sviju. Našli su red i u šumi za tičiju. Red od sviju, nađoše reda i za ovu tičiju. Te lepe klupe, smislene. A tebe, Žderonjo, rukovodioče, boli dupe za klup. Lepota od života. Svuda red, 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 red. Igralište, zabavište, vrtić za decu. Ima ih ovo 10 ovakvih u ovom malom gradiću, od 10.000 ima 10 ovakvih vrtića za decu, da se deca zabavljaju. I da i pored toga što ima malo dece i što je njina sve nesreća da i ne rađaju, ali sve se znači misli. Svud red, i ovaj red, deca od početka vide red, početka života. Ne može nered, jel kavuros da mu se u glavi mota. Uči se od malena redu. Svuda red, red. Gde god se okreneš, gde god džerneš. Svuda opšti red. Nema brljavo, drljavo. Razdrcano i otrcano. Svuda red. Red, Srbine, Crnogorče. Red i jaspoče. Eto, ženo. Eto, moja rano. Sve je to uredno. Oprano. Nekoliko parkova ovdje ima, svi su uređeni, svi su lepo, čisto, sve lepa, čista i prečista i sve blista. I labudo imaju ovdje lepo, jer imaju sve svoje, sve na mestu, moja rano, nije otrcano. Nije razdrcano. Nije razjebano. Kao kod tebe, srpski dijasporče u Srbiji rano. Što kaš, da su svi isti i da su i srpski parkovi i srpski tako kao nemački čisti. Nisu rano. To mlati tako dugo, moja tugo, o trulom zapadu. Srbine bre,
jaspoče, Srbine i Crno. I što se tiče vere, i tu su zaveli red. Ovo je katolička crkva. I veoma malo katolika ima. Evangelistička se vidi, ovaj toranj gore. Evangelista najviše ima, ali to njima ne smeta. Ima nekoliko vrsta vera ovde. Jehovisti, adventisti, katolici, evangelisti. I svi su pred zakonom isti i čisti. Svi dobijaju ono što trebaju. Nema svađe, nema gužve, nema mržnje. Tako to ide. Tako to ide. Svude red, znači red, red. Red institucija, red svih distribucija koje vode život. To treba da zavedeš, Srbine, bre. To si trebao prvo, pre 30-40 godina, kad si došao da im objasniš tima što si davao 200 evra, 200 maraka da ti. Od bezbede i srede i preko veze te uvede u neku nenormalštinu i neku idiotštinu. I evo već 4 decenije mlatiš to isto. I 4 decenije govoriš da su svi isti. I kapitalisti, i komunisti, i graboljisti, i svi su isti. Niko nije isti. Svi smo različiti Srbine. Jaspoče, Srbine i Crnogorče, bre. Vatrogasni dom, stari koji je, oni su stari koji je bio tu, bio je skoro dovoljan, ne znam, napravili su novi, vidite. Napravili su novi. Što se tiče vatrogasni službi, one su svuda dobrovoljne. Veoma mali broj vatrogasaca koji su u branži. Inače, svi su vatrogasci dobrovoljni. Ovde ima oko 50-ak koji dobrovoljno, 3-4 tima, stariji, srednje i potpuno mladi, koji to sve rade dobrovoljno. Posmatrao sam i koju doslednost rade. Kada se objavi sirena ili se funkom objavi da je požar, oni trče kao da su plaćeni 1000 maraka, trče i svoju obavezu za da ugase požar, bez obzira što nisu ništa plaćeni. Znači, dobrovoljno. Šta imaš ti, Srbine, Crnogorče, dijaspoče? Šta imaš ti dobrovoljno? Znači, oni rade. Pogledajte urednost. Sva su vozila uredna. Ovaj novi objekat je koštao nešto oko 1 milion evra, ali nijedan jedini fenik nije smeo se ukrade. To bi Srbi i Crnogorci prepolovili ili ništa, ili više od 2 dela uzeli nešto na čatrlju. Institucije ne kradu i dosledni su u radu. Dosledni su u radu. Dosledni i rade, iako nisu plaćeni, kao da su plaćeni. Teško meni, Srbine. I to znaju ti svi Srbi. Jasporci, Srbi i Crnogorci, nikako to da prenesu u tu Srbiju, u tu raspušteniju, u tu nenormaliju, kao mlati 4 decenije bez veze. Ja, sa vezom, svud je veza. Vidite, oni stvarno sam gledao i posmatrao kako to rade dosledno, bez jednog feniga, sve je organizovano kao da je 100% plaćeno. Eto, tako to. Svako staro drvo, veliko drvo, je obeleženo i u tefter uvedeno. Sve se vodi. Sve se zna gde je šta. Sve se, institucije sve znaju gde šta imaju. I blagovremeno se o tome staraju. To treba uvesti, Srbine, da ja spoče u naše haljkave institucije. To je budućnost Srbije.
bre. Evo je karta, vidite. Sve je obeleženo, turista da zna i svaki da zna gde je šta. Pošto je najbolju saradnju u jugi između jugolopužara i načinje para bez rada, radila je ta njina ekstrada koja je godinama posećivala i godinama usrećivala ove dijasporce, Srbe i Crnogorce. Pa malo da vidimo, malo da mi otpevamo bez ekstrade. Čeka mene u suzama. Tu sam pesmu peo dok sam bio u Srbiji, bezbrižan i razdragan. Dok sam bio u Srbiju i mislio na Švabiju.
u ime ovih ljudi i njenog poštenja do vaskrsenja, moram da ti kažem, dijasporče, Srbine i Crnogorče, i ti, Srbine, što brbljašte o trulom zapadu, što govorište o trulom zapadu, da vam napravim poređenje, malo samo poređenje sa trulim zapadom i trulom jugom. Ko je bio truli? Brbljaše i bulaziše 2/3 izluđenih Srba na trulom zapadu, čak i oni koji ovde radiše, bulaziše i kenjaše i ništa od Srbije ne menjaše. Sa kalude konzulaci, dobri i loši djaci, podobni policajci, politički izluđenjaci, žderonje i protove i rasitnici, prvog reda, sve je to bila Srbo, lopovo, moralna beda prvog reda, 50 godina. Ništa pametno ni ljudsko sa zapada ne doneše ni seljaku, ni uči, ni radniku, ni popu, i sad oni još demokrati i hoće da nas vode u Evropu. Samo malo poređenje. Srbine, Crnogorče, dijasporče, što si kritikovao truli zapad. Truli zapad je primio i udomio i materijalno obezbedio oko 2 miliona Srba i Jugoslovena. Srbija i Jugoslavija nije ni jedno građana trulog zapada udomila i materijalno obezbedila. Dalje, truli zapad nije skoro nikoga od tih ljudi koje je udomio, niti svoje građane sudio, proganjao ili zatvarao zbog drugog političkog mišljenja. Jugoslavije i Srbije su poslednjih 50 godina skoro svakog proganjali svuda i sudili i zatvarali ko bi bio drugog političkog mišljenja. Evo dalje. U trulog zapada nije ni jedan njihov građan zatražio politički azil ili seljenje u Jugoslaviju i Srbiju. Iz Srbije i Jugoslavije od 1945. do danas je stotinama hiljada ljudi tražilo azil. Pored to malo dijasporče. Na trulom zapadu skoro sve državne kase su pune, imaju rezervu i garanciju. Ni u jednoj, u Jugoslaviji i Srbiji uvek država kasa bila prazna. Ni u jednoj državi trulog zapada, nikada u istoriji nije ni jedna državna banka pokradena, pokladena deviznu štednju štediša. Jugoslovenska srpska državna banka pokrala i otela deviznu štednju svih građana i tako dalje. Idemo dalje, malo slušaj malo šta je truli zapad. Na trulom zapadu skoro sve firme posluju pozitivno i ostvaruju dobit, od kojeg radnici dobro zarađuju i mogu solidno da žive i uštede. U jugu i Srbiji skoro sve firme poslovale su sa gubitkom, radnici nije da nemaju šta da štede, nego ne mogu ni da prežive. Moraju da se bave švercom i čime još ne. Idemo dalje. Na trulom zapadu skoro da nema privrednog kriminala i firmama svaki gazda čuva svoju imovinu, ako nije sposoban ide po stečaj i gasi se. U jugu i Srbiji na hiljade direktora pljačkalo je firme i omogućavalo svima političkim podobnim da lepo žive i ništa ne rade, a kad firma propadne, dotira i država od onih koji dobro rade. Na trulom zapadu, dalje idemo, pazi, na trulom zapadu skoro svi su štedljivi od državnog organa do najobičnijeg radnika. Skoro svi imaju ušteđevinu, svaki čuva svačije, svaki čuva zajedničko, a država